Na član 72. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da li neko želi reč? Izvolite. Dakle, borba protiv korupcije i radikalan raskid sa periodom Demokratske stranke se naravno nije desila. Mi smo imali neke procese najviše u medijima i, dakle, mogli smo pročitati u novinama ko je koliko pokrao, ko je šta radio, a vidjeli smo da su i ti ljudi dalje na slobodi i da nema nikakvih sudskih procesa protiv njih. Kad slušate predstavnike vladajuće većine, većina njih će vam reći od A do Š šta je ko sve pokrao, pogotovo od pripadnika Demokratske stranke, ali ne postoji nijedan sudski proces protiv tih ljudi, što nam dovodi do zaključka da, u stvari, vi ne želite da se obračunate s tim kriminalom. Dakle, sve ovo što radite i što se hvalite kada dođe nešto ovako kao što je ovaj zakon iz Evropske unije, mislite da ćemo mi sa tim da poboljšamo naše stanje, nije dovoljno poboljšanje stanja to što će neki evropski zakon da se prihvati, pogotovo što ti evropski zakoni nisu sami po sebi dobri, jer evropski zakoni koji usvajaju države, pogotovo koji nisu članice Evropske unije, nisu toliko podobni za nas, budući da su svi ti zakoni specifični. Ne uzima nijedan taj zakon specifičnosti svake države u kojoj se on odnosi, nego se uglavnom samo prepisuje sa engleskog jezika. Neće to pomoći ni borbi protiv korupcije, ni borbi protiv pranja novca, zato što nije nam takva praksa. Mi vidimo da se praksa i dalje nastavlja. Manjim ili većim intenzitetom, ali sve ono što smo imali do 2012. uglavnom je nastavljeno i posle 2012. i tu nekog raskida nema. Vidimo da su neki od glavnih čelnika tog bivšeg režima sada i deo ovog režima, a ovi koji su za sve optuženi, optuženi samo iz poslaničkih klupa, samo iz medija, samo iz saopštenja, protiv njih nema sudskih procesa i protiv njih se zaista ništa ne dešava, osim što možemo da vidimo u izlaganjima.